crveni su se zaglavio, ne znam niko da dole, a onda od jednog mašina završena i ne radi. Ja bih pojma, mislim, ja bih imao to slikam nekog u Frenke, ono nešto može kaže. Da kao, te stvari nisu normalno se dešava. Vi mene slušate kao potrošača da vam govorim ne da kupim nešto vremena. Čije ovo ne treba? I da sam onda zagazen i kad završim, kao ne radi više mašine. Srđan. Jel vi sad hoćete meni ubeđuju da ste vi u pravu, a ne ja? I vi meni govorite sad da ja sam mogu budem dva sata. Jeste vi zato postali ono rukovodeće među svim ovim ljudima ovde da biste tako razgovarali s potrošačom? Što su šišači? Vi znate da postoji nešto što se zove ono zakon potrošača, man ženo Božije. Ko vi razgovarate sa mnom, mogo si da čekaš dva sata da dođe neko te odglavi. Ste vi pri sebi šta vi meni govorite? Jedi na prvu kasnu.